Sa pojavom prvih toplih letnjih dana, pored sedenja u hladu i rasklađivanja u vodi, svakako jedno od osveženja jeste i ledeni dezert sladoled. Porodica Šaćiri poslastičarstvom bavi se već 8 decenija i čuva tradiciju u spravljanju raznoraznih slatkiša. Za kuglu sladoleda velikog izbora ukusa, Piroćanci treba da izdvoje 20 dinara, što je možda i najmanja cena u celoj Srbiji. Dugo radimo ovaj posao, predugo, 80 godina kako postojimo. Mi smo treća generacija, deca naša četvrta generacija. Vodimo računa uvek na kvalitet, na cenu, da bi zadržali svoje mušterije, da bi svako mogao da priušti sebi, da može da se osveži u ovim toplim danima i držimo tu nižu cenu. Kvalitet je vrhunski, to ne odstupamo od kvaliteta, to je naša parola. I tako da dobro funkcionišemo i sad te vrućine nama idu u prilog. Nekad je prevruće, ali kad je onako solo bolje bude. Kad je prevelika vrućina, onda ljudi pobegnu u hladu i nema ih, pa se tek uveče pojave, ali dobro je, hvala Bogu, radimo, živimo i tako. U poslastičarnici ima i bogat izbor kolača. Kolači su standardno tu, imamo razne vrste torte, ovi orijentalni naši, domaći, bez kojih se ne može zamisliti, estolombe, baklave, šampite, krčamak, čuveni, tradicionalni, imamo voćne salate, razna osveženja, hladni napici i tako. Za sve ljubitelje dezerta, poslastičarnica Rekord sprema i novitete koji će biti dostupni već od jeseni.